Da ne uvek mi je bilo na početku nekako teško da pozdravim. Dobro jutro, dobro večer, dobar dan, s obzirom da sam svestan potpuno da nije tako. Ti si upravo došao, negde je oko 20 časova, ti si upravo došao iz Toplog Dola, ovako deluješ tamo, imaće kamerom da snimi kako izgledaš, vidi se po tvom licu, se ne ispavan, umoran, pa ajmo da kažemo šta si ostavio tamo, šta je bilo danas? Pa i danas isto kao juče, odnosno jutro smo mislili da će dan da bude malo bolji od onoga što se desilo juče. Nažalost, dan se završio katastrofalno u zadnjih 2-3 sata. Gore se je situacija značajno iskomplikovala. Danas je bilo puno ljudi koji su išli da gase požar. Samo iz Toplog Dola jutro skrenulo oko stotinak vatrogasaca, žandarmeraca, meštana, drugih aktivista. Bili smo raspoređeni na tri lokacije na Staroj planini. Nažalost, žandarmerija je imala najteži zadatak da brani šumu oko Čunkuljskog vodopada. Nisu mogli od dima da priđu, bili su gore par sati, nisu hteli da rizikuju jednostavno svoje živote i vratili su se. Meštani iz sela, kad su se oni vratili, onda nemamo tu šta dalje da pričamo. Meštani, njih 15-ak i vatrogasci, njih 20-ak su otišli u pravcu Gurnje kako bi branili četinarsku šumu koja treba da ide ka Vražijoj glavi. Imali su isti problem. Teren je jako strm, sve što bi ugasili na jednom mestu, čim pređu na neko drugo mesto, odmah se vraća požar. Onda su krenule valjavice neke od ozdo, vatrene lopte, vatrena stihija, ljudima je takođe bio ugrožen život i oni su napustili. Vetar se pojavio u nekom intervalu, ne znam kad je tačno bilo. Tamo gde sam bio ja sam sa ekipom, ljudi iz Jagodine su bili sa mnom i ljudi iz odbranimo reke Stare planine, moram da ih promenem, odradili su danas vrhunski posao, borili smo se svi zajedno. Mi smo, možemo slobodno reći, imali neki najveći učinak. Mi smo gasili jedno 3 km šume, dok nije vetar promenio pravac i sav dim naneo na našu stranu, onda smo i mi gledali da što pre izađemo, da... Ne može da se diše. Ne može da se diše. Jednostavno u takvim situacijama najbitno je da spasimo svoje živote. Teren je nepristupačan u svakom pogledu. Šta se desilo u zadnjih par sati? U zadnjih par sati se desilo ono što nikako nije trebalo da se desi. Mislili smo da smo završili taj posao, no nikad to nije do kraja. Naime, četinarska šuma koju smo mi juče odbranili gore na Bileđi, na Belegama, formirali tampon zonu, sve je bilo u redu do pre 2-3 sata, kad se jedan četinar, nekih možda 30 metara, koji je od juče tinjao, polomio i pao preko tampon zona je dole u šumu i šuma se opet zapalila, tako je, tako da četinarska šuma gori, to više niko neće moći da ugasi. A gde je to, na kom prostoru baš? To je Vražija glava, Bileđe i ka Gurnji dole, ka Toplom Dolu. Danas smo čuli da je bila velika borba za Midžar, da tako kažem. Tako je. Da su krenuli su vatre da gore. Krenuli su prioriteti koji će od sutra da se dešavaju. Mi smo meštani, vatrogasci i svi koji su gore došli malo čas imali neki sastanak i dogovorili se da od sad pa nadalje akcenat bacimo na spašavanju pojata, goveda, sena, silaže koja je spremljena za zimu. Imovine, dakle. Tako je, sutra konkretno idemo da obezbedimo, ja neću, ja idem Čungulj opet, ali ekipa od njih 30-ak vatrogasca i ja ne znam da li 10 ili 20 žandarmereca konkretno idu da prave obruč oko pojate porodice Petrović, koja ima 60 goveda, da. Gore im je sva silaža, to je vredno i to se mora braniti, a sve ostalo, ne znam šta da vam kažem. Pa sve je vredno tamo. Tako je, pola planine su vatre na Midžoru, to su livade, gde Toplodolci i drugi staraju stoku na pašu. Tako je. To im je život, ja sam sinoć napisao, gore život na Staroj planini. Tako je.
Mi smo malo čas razrađivali zajedno sa ljudima, komandirima iz vatrogasne jedinice i došli smo na ideju da buldožer koji je već ispod mižora u vlasništvu jednog našeg meštanina iskoristimo na taj način da ga izvučemo na mižor i da jednostavno on napravi tampon zonu i seče celu planinu kako bi se zaustavila. A to je u situacijama, znam iz nekog iskustva ranije kad sam pratio neke požare, to u nekim situacijama kada je nemoć, onda se to radi. Tako da se prekine vatra da nastavi dalje. To je ono zadnje što nam je preostalo. Naravno, to ne zavisi sad od nas, zavisi od ljudi iz sektora za vanredne situacije, iz opštine, neko će to morati da financira. U odnosu na ono što se gubi ovo... U odnosu na ono što se gubi ovo je trunkica, znači nećemo o tome uopšte ni pričati. I to vam je to u principu što se... Dobro, ajde da te pita, ja sam čuo malo pre dok si razgovarao, tražio si da se nešto obezbedi. Šta sve tamo treba, gde će ovi ljudi? Ti si došao kući posle 3 dana, 4 da prospava nek dana i noći, šta gore treba, ovi vatrogasci, žandarmerija, vi ste ih smestili je, tamo u školu. Tako je, mi u Toplom dolu, Imaju ljudi da jedu nešto, imali, pominjao se ogromno drvo. Tako, mi u Toplom dolu trenutno na prenoćištu imamo od 50 do 70 ljudi, ja mislim. Ne znam sad koliko je noća, znam da je bilo oko 50-ak, pošto piše do cele noći. Ja sam odveo osoblje iz moje firme, gore se menza radi, svi su nahranjeni, što se tiče toga nema nikakvih problema, smešteni kapaciteti, sve što postoji u selu smo, su nam meštani ustupili, svi meštani nam izlaze u susret, svi donose u toku dana neku hranu, pomažu u kuhinji da se hrana spremi, jednostavno sve to funkcioniše onako kako bi trebalo, ali, nažalost, nemam uspeha na ovoj drugoj strani već. Još dva pitanja, da te pustim da ideš da odmoriš. Danas je bio gradski štab, pomenuto je da će biti poslata nafta, gorivo. Da li je još nešto potrebno, evo da iskoristimo priliku da poručimo, pretpostavljam, da u ovoj nevolji ćemo svi hteti, morati da nešto morati, hteti da pomognemo. Pa gorivo je ono što trenutno ide u velikim količinama gore, to su sve jaki kamioni, jaki džipovi. Znam da ti svojim džipom ideš i trošiš svoje gorivo. Da, tako je, danas su poslali nešto nafte, moram da kažem da je to vrlo malo u odnosu što su ljudi potrošili. Isto tako da kažem da bez plodoleca i nas koji imamo jake džipove i ove jake kamione, niko ne bi ni mogu da izađe na licu mesta. Jedino žandarmerija ima svoje džipove koji stvarno mogu da dođu na bilo koju lokaciju. Hrana, odnosno novac i nafta. Da kažem da je danas bio načelnik policije, on nam je upravo rekao, sastavite ljudi spisak sve šta vam bude potrebno i dostavite. Da li je to sudomil za pranje suđa, da li je hrana, da li je gorivo, da li će to biti neke pare da se refundiraju, sastavite i šaljite. I ujedno da kažem da je on sad jedini koji je došao gore, seo, saslušao, svakomu je od nas rekao gde je bio, šta je radio, meštani su mu objasnili neke stvari i hvala mu na tome. Ja sam danas, tokom dana sam pokušao to čujem, ali nije bilo moguće, ali sam dobio od nekih ljudi informaciju, bili su prosto radosni, videli su helikoptere i onda je to pretvoreno u informaciju da helikopteri reaguju. Evo ja moram da se izvinim čitaocima portala da su u stvari helikopteri samo danas izviđali taj prostor tamo, to je jedno. I drugo, Marić je objavio da će pokušati sutra, preksutra, da je poslato ministarstvo Rusije, da bi trebalo taj Iljušin koji je dolazio kad je bilo na Zavojskom jezeru da doći. Ja mislim da bez njega i helikoptera ljudi neće moći, da su nemoćni. Treba ljudi da znaju da dođu gore i 1000 ljudi ne mogu ništa. Znači, bez obzira koliko broj ljudi, ono više ne može da ugasi čovjek. Ostala je ta avijacija ako dođe i to je jedno jedino rešenje. To moraju da znaju svi. Bez obzira ko šta pričao, ovde u gradu sedeli u hoteljama, pričaju da gori nisko rastinje, da nema nikakvih opasnosti. Danas sam čak čuo da od Sretena Savova mogu slobodno da kažem da je požar na 20 km od Toplog dola, što apsolutno ne odgovara istini. Požar je vazdušnom linijom na 3,5 km od Toplog dola, putem na nekih 7-8 km od Toplog dola. Izašla je informacija da je lokalizovan požar iznad Dojkinaca,
A te noći je nastavio da gori, malo pre sam čuo i Mislija Veljkovića. Da, u toku noći se razgorio i požar gore. Apsolutno sve što je gorelo i sad gori, samo je požar sa vrha sišao dole u šume, približava se pojatama. Akcenat se baca, kao što sam rekao, da se brane te pojate, da se brane imovina seljaka. A sve ostalo, ili čekamo kišu u četvrtak, kako su rekli, ili neki ili avion dođe. Ili dušan da dođe, ili helikopter. To je to, nema druge pomoći, to slobodno možemo da kažemo. Ko god da vam kaže bilo šta drugo, verujte mi, nema šanse, ja sam 24 sata gore u vatri. Milane, hvala ti na iskrenosti, na korektnosti, s obzirom na to da su ljudi špekulisali svim i svačim. Ja sam se odlučio na izvor, dakle na ljude, kako sam rekao, koje ubija vatra, koji gutaju dim, kojima pepeo ide u oči, tako da sve ovo što sam do sada objavio sam, stežem ti ruku, zahvaljujući tebi. Kad sutra se vraćaš nazad? Ja idem noći su tri. Sad sam došao do Kradi Mesara, do 9, da bi kupio namirnice, da kuhinja sutra ima šta da kuva za ljude kad se vrati sa terena. I to je ta. Ovo je Miljan Stojanović, ništa drugo neću reći. Hvala.